I prije početka ove epizode, samo da vam kažem oko pozdrava u epizodi, kao što vidite, ovdje stvarno ima prevelik broj vas koji hoće pozdrav u epizodi, tako da svima kojim ostavim srce na komentar dobit će pozdrav u nekoj od sljedećih epizoda. Od sada ćemo po 20 ljudi prvih da pozdravljam u epizodi. Znači, ako vam ostavim srce na komentar, nemojte više da spamujete, može pozdrav, dobit ćete u nekom od sljedećih klipova. Tako da mi idemo sada na klip. I čao svima, evo nas još jedan epizod na mome kanalu. Moje ime je Stefan, danas ćemo igrati FIFA Mobile i danas ćemo igrati jedan veliki pack opening Team of the Week-a, tačnije Team of the Week Team Hero-a. I u današnjoj epizodi pozdrav ide za Nemanju Stanojevića, za Strahinju Stojića, za Messi 10, za Irhada Zahirovića, za Luka Bre, za Veljka Zarića, za FIFA Gamer, za Ultra Gaming, za Marko Mikanovića, za Delia Sever, za Balkan Gaming ili Gaming Balkan, za Edoxa, za Almina Numića, za Đorđe Ričevića, za Stanišu Stankovića, za Kristijan Poz, za Radovan Mitrovića, za Veki HT, za Goran Nikolovski i za Bakira Gutošića, valjda sam dobro pročitao, ja znam da jesam. Tako da čepet, ako ćete pozdrav napišali u komentaru, molim vas samo je da spamujete, ako sam vas već jednom pozdravio, nemojte pi 105. Tako, ajde mi sada idemo na FIFA. Ok ljudi, evo nas u FIFA sada, kao što vidite, danas je utorak, tačnije znam kada ću ovaj klip da objavim. Tako da došli su Team of the Week Hero igrači, tako da, dok su ovi pokloni bili, ja sam malo skupio ovih Team of the Week pena, možemo već malo više, i tako je sam skupio dosta ovih mimo toga. Tako, ja ću sada na brzinu da odigramo ovaj event protiv Pariza i protiv Leipciga i Manchester United. Ja ću to vama da ubrzam, neću obacivati fejskim ništa i posle toga idemo mi na pack opening. Ok ljudi, znači prešli smo Paris, sada ćemo da pređemo Leipzig i Manchester. I samo da ne zaboravim, sada mi je to palo na pamet, nekoliko vas me pitalo kako da ja, mislim, kako igram FIFA na kompjuteru i kako sam podesio te komande, tako da ako ćete da snimim čitak klipom oko toga, napišite dole u komentarima ako želite, ako vam to potrebno, mislim, ako ne znate kako, mislim, ovo je aplikacija BlueStacks, kao što vidite. Mislim, imate nigdje da vidite, ali uglavnom aplikacija zove BlueStacks i komande podešavate sami, tako da ako vam to nešto nije jasno, ja ću snimiti klip oko tome ako vam treba, idemo sada na like. We'll be right back.
E ljudi, evo ga, pao i Leipzig, ja ću vam moliti potpitno da ubrzam dosta epizodi, idemo odmah na Manchester. Okej, ljudi, Manchester smo malo više dobili i dobili smo Romera na klub, što nije toliko loše. Tako da ajde sada više da ne dužimo, ovaj event stvarno mi se ne da igram, nema šanse. Tako da ajde otvorit ćemo ovih ovdje, znači imamo 10 od Enije. Ajde otvorit ćemo 5 komada pa će mi da li će imati dovoljno za one. Sve dobili smo 2 Leipziga, 2 United, 6 Pariza. Ok, idemo još. Sačuvat ćemo ove ostale ako nam za kasnije nekad iskoči neki, pa imamo i za te ostale da otvorimo increase chance, pošto stvarno increase chance imate veće šanse, što je logično, ali tako. Ok, ovdje nismo dobili Leipzig, a inače trebaju mi ili Leipzig ili Manchester, pošto volio bi dobiti ili Kantea ili Mane, ne, nije Mane, nego ko je u Leipzigu, u Leipzigu je... Kejta, aj ovako, prvo ćemo da otvorimo sve ove koje imamo po ove obične šanse, tako da idemo da krenemo sa Realom, da vidimo šta ćemo tu dobijemo, 71, ništa posebno. Idemo sada na Chelsea, da vidimo šta ćemo Chelsea da dobijemo, možda da bude neka bolja, 75, baba. Ok, idemo dalje sada na ovaj Bayer, u koliko bi mi dobro legao ovaj Neuer ekipa, ali... Gledamo šans da dobijem Neuera, su nikakve. Idemo sada na Atletico Madrid, Koke, dobro, ne treba mirujemo, tako da ako bi dobio Koke na klub bi završio. Ili bi ga stavio za nekog igrača da ga malo levelujem. Tako je šta će dobiti Atletiku, Fernando Torres 78, dobra, bar ga možemo prodat. Ok, onda u Tottenhamu Kane mi ne treba, pošto je spor. Ok, dobili smo Worma, ali dobro, ovako nije loše ni kada dobijamo ove igrače, 78 ocjene, ajde ovdje imam increase chance, tako ovdje možda da dobijemo Falcao, iako mi ne treba, ali idem da im šta ćemo dobijemo, 72, 71, 71 i 71. Dosta loše da li ovdje stane, ovdje 5 igrača, aha. I Falcao sada na 30, na 50 treba za Falcao, za kojeg mi se realno ne skuplja, mi ne treba, idemo sada na Brand, da se tako čita, ne znam, ali on mi ne treba ekipi, tako da otvaramo ga isto bez veze. Idemo dalje, ajde da vidimo šta sada vam imamo, ok, Cavani, to imamo za increase chance i za jednu običnu. Nain Golan, i to imamo za increase chance i Nain Golan bi mi dobro došao ekipu. Ajde prvo ćemo, krenut ćemo odbora, idemo na Manea šansu, dobili smo, ok, nekog naranđastog golmana. Ajde sad idemo na increase chance. Za Romu, ajde bar elite igrač, ako ništa, dobit ćemo, ok, nekoga, a, De Rossi, dobro, bitno je da je elite, realno. I to je dobro, tu su dobri coinsi. Tako da vidimo šta sada za Milan, imamo običnu šansu, ajde idemo na običnu šansu za AC Milan. I tu ćemo dobijemo 74, ok, sada su nam ostali ovi iz eventa. Da, skoro su iz eventa.
Tako idemo prvo na običnu šansu za kavanje, pa ćemo onda na increase, na increase, na povećane šanse, ajde tako da kažem, lakše mi je. Ok, dobili smo motu. Idemo sada na increase chance za Radamela Falca, dalje šta će dobijemo, ok, dobili smo 79 igrač, 78, opet 79 i 75, dobro, ovaj pek nije toliko loš, možemo prodati ove gold igrače za neke coinse, tako da sada ovdje imamo šansu za Lukaku, ok, za Lukaku imamo 3 šanse mimo, a ovdje mi fali za Kate, tako da otvorit ćemo ovaj još jedan. Auf, to nije začkivo, ok, Leipzig, dobili smo 13, ja sada imamo tačno dovoljno za Leipzig. Da, tačno. Tako idemo da je možemo dobiti Kate-u, to bi bilo nam ekstra, tako da 77, 71, ja ne znam da li ovdje... Asim, ako nam gore piše 6 igrača, da je onda su nam dobre šanse. Idemo sada na Juventusa, 74. Ok, loše, a možemo dobiti parom jednog Team of the Week, mislim, realno oni su jako rijetki, ali bilo bi dobro da bi nam upao samo jedan. Bilo koji, ajde sada ako Lukaku upane, ok, Romero, 78, nije loše. Idemo na sljedeći, ovaj ćemo da dobijemo 75 karika, dobro, ni to loš. Idemo na predzadnji, 72 Young, ok, to je loše već. Idemo na zadnji, ovaj obični, dobit ćemo 70 golmana, ovoga ne znam ko je. Idemo sada na increase chance, možemo li ovdje dobiti Lukaku, a to bi bilo ekstra ako bi dobili ga ovdje i nećemo, mislim da ga dobijemo. Ali možemo dobiti elita, možemo nekoga, 88 De Gea, ok, ovo je super pool, ovo može da prođe. Savin sam dosta zadovoljan, De Gea je sigurno skup, 88. Ok, ovo je dobro, bukvalno kao i obični ovi Team of the Week igrači, idemo, mislim, Team Heroes. Još De Gea možemo da prodamo, tako idemo odmah da vidimo na auction house koliko košta De Gea. Ja sad neću ukucati. Ok, evo ga, sada. Ok, 4,5 miliona je De Gea, da li je moguće ljudi? Dobili smo bukvalno kartu srednu 4,5 miliona, što je ekstra. Bukvalno prezadovoljan sam s ovim poolom. Tako da tu ćemo da stanemo isput. Ja imam jedan snimljen klip u kojem sam dobio garantovanog Team Hero igrača, ali slučajno sam tu, tačnije Fiske mi se iz nekog razloga nije snimio ni glas, tako da to ću vam pustiti sada da pogledate koga sam dobio. Tako da, ok, znači ljudi, eto, vidjeli ste koga sam dobio u tom garantovanom elite igraču, evo ga Harry Kane, da, tako da on mi realno ne treba ekipu što je dosta spor, ali razmislit ću da li ubacim De Gea u ekipu ili da ga prodam, ali prije da ću ga prodat, kao što i sada na klub stvarno ima svakakvih igrača, buka, evo, 88, 88, 88, 86, 85, 85, 85, 85, 83, 81, 88, 80, 80, 80. Sada gledam previše i gold igrača, sada sam nakupio dosta ovih boljih, tako da to ću to prodan i bukvalno ja sam se popijet na 10 miliona coinsa, skoka da se, dobro neće na 10, malo sam pretirao sada, aj dobro, eto 7 miliona bi trebalo da imam možda kada se ovo prodam, tako da znači eto, to bilo to se tiče ove epizode FIFA Mobile kojim smo otvarali Team Hero pekove, ali nisu dobili Team Hero igrača iz ovih gdje nisu garantovani, ali smo zato dobili De Gea, stvarno bolje nego jedan Team Hero po mojom mišljenju. Tako eto, ako ste živali, bavim se ostavite like i subscribe na kanal dole ako već niste, i eto mi se vidimo u sljedećoj epizodi, čao!